Ča drugari, dobrodošli u moj novi video. Danas snimam još jedan video o Toka Boki. Danas će Eleni da dođe njena drugarica na prespavanjac. Da! Vi ćete da budete u vašoj sobi. Tako da, da mi ne pravite probleme s drugaricom. Okej. Okay. Da, meni dolazi drugarica, ste čuli? Dobro, ovako, neka pravila. Kad ti bude došlo drugarice, nemojte da pričate neke strašne priče, pošto nećete moći da zaspite. I nemojte toliko da galamite, pošto Mara i Luka trebaju da spavaju, zašto su oni još bebe. Tako da, sve u tišini radite, ste čuli? Ok, mama. Mislim da će sad trebati da stigne. Ok, ja ću biti ovdje sa Marom i Lukom. Sad ti treba da stigne. Drugarice! Evo me, stigla sam. Taksi! Ajde, dođi vam. Ovo je tvoja kuća. Da, da. Sad ću ti pokažem moju sobu gdje je. Ovdje je moja soba. Tu sam mogu brati i sestre. Ovo je moja soba. Wow, baš ti je lepa. Stavi ovdje tvoj ranac pored mog ranca. Wow, baš ti je lepa soba. Gdje da sam telefon? Stavi, možeš tu da ga staviš telefon. Wow, soba ti je baš prelepa. Ovdje te ti pišeš domaćin. Da, baš onako slatka. Imamo ovdje sok, imam ti kameru, imamo ovdje za trenir. Pošto ja idem i treniram. Oće da se šminkamo? A, može. Ajde. Ja da ti našminkam. Ajde. Se budeš ti lepa. Tako. Još malo, čekaj. Čekaj. Jel se mrdaš da te lepo našminkaš? Tako ovako. Budeš lepa, treba mi sad debela četkica. E, ovo mi treba. Čeba budeš ti lijepa. Da. Poslije idemo dole tamo da gledamo neki film. Stvarno? Da, da. Tamo imamo i kuhin pa ću nam nešto napraviti da pojedemo. Što budeš lijepa. Tako. Čak, ju. Možda sam uzma jastuk. Još malo ću da se našminkam. A mogu poslije ja tebe? Možeš, naravno. Tako. E, sad ću ja tebe. Ajde. Tako. Rumenilo. Tako, tu malo rumenilo, malo highlightera. Senke. Tako, da budeš lepa. Dosta. Ajdemo dole. Ajde, ponesi samo telefon. Ajde, ponesi telefon. Sada sklonili ranč. Sklonili ranč, mogu si ga ostaviš tu. Pa nema veze. Ajde, idemo dole. Mama, mi idemo dole. Dobro. Mara i Luka su da zaspite što su bive. Imaš četvoro braća i sestara. Da, da. Ajde, idemo tamo da napravimo i kafu i da uživamo. Ajmo, idemo. Evo nas, imali smo dole. Ponesi tu karamelu. Što mi je bilo ispod upeta. Ajde da napravimo karamelu, u stvari kafu. Ajde ti se tamo smesti. Wow, kako ti je lepa dnevna soba. A dobro, nije baš nešto, ali okej. Okay. Uzet ću ove šulje. Jedna šulja. I ovo je za mene šulja. Jao, mi nemamo mlijeko. Kako nemate mlijeko? Pa lepo. Jao, mama je opet zaboravila, idite do prodavnice da kupi mlijeko. Znači, fenomenalno. Onda će mama sutra kupiti mlijeko, pošto je zaboravila da kupi mlijeko. Znači, stavit ću nam samo karamelu. Pa daruje lepo i tako isto. A znam, lepše i sa mlijekom. Izvoli. Eh, hvala. Eh, ajmo da gledamo nešto. Što ćemo da gledamo? Ajmo da gledamo horror film. Joj, kad se budem sad usra lukače, bit će veselo. Ajde. Dobra, ajde. Znamo što je jako strašno. Jaj. Jaj, ja se jako bojim ovo. Dobro, ajde, nije toliko strašno. Sad ću ih ja malo da izesam. Ko je to? Ne znam. Idem da proverim. Ko bi sad bio u to doba?
Ima li koga? Juhu! Ima li koga? Ima, ima! Ko je to bio? Ima, ima! Ko je to? Ja ulazim u kuću. A, drugarice, drugarice! Šta je bilo? Nekoga ima tamo, ja ne smem više da izlazim. Koga ima? Ne znam, neko kaže, ima nekoga. Ne znam kako to je, objasnim. Opu, da ti ideš da proveravaš. Ajde, idemo zajedno. Koga ima? Sad će da vidiš. Otvori. Ja ne smijem da otvorim. Nema nikoga. Ima li koga? Ko je to malo pre bio? Moja pokojna baba je to bila. Ko je to? Ja ne kapiram ništa. Ima li koga? Taj, ovdje neko nas zajebava. Ulazi u kuću. Zaključaj kuću, ko boga te molim. Sač. Ovdje neko nas zajebava totalno. Bukvalno. Šta je to bilo upravo? Vrata od lifta su se zatvorila. Majde, može to samo mama da nas proveri šta radimo. Hajde, popijemo ovu kafu u miru već. Da. Preukusne. Ostavi samo ovdje šolje i da gledamo. Ajde. Ovo se prespavalo. Ja malo da ih jajam. Ti da se sakram. Šta je to palo? Šolja je pala. Pa ko je oborio? Nemam pojma. Nekoga ima u kući. Da nije neki lopov. Taj, kako može bude lopov? Malo pre smo bili napolje. Kako nismo... Vidjeli smo ubiga da je ušao u kuću. Ne znam, stvarno ne znam. Ajde, idemo da jedemo nešto. Ja sam previše gladna. Ja. Hajde, osoba telefona i da spremimo nešto da pojedemo, što sam ja previše gladna. Da. Koliko je sat uopšte? 11 sati. Sad u 11 sati jedemo. Pa dobro, šta ima veze? Ajde, daj meni jedan tanjer. Dođi vamo. Ajde, ovo će da pojedemo. Pire. Da. A tebi. Ajde ću sa časkom do WC da operemo ruke. Ajde i da operemo zubi isto. Dan će malo da vam se ohladi večera. Da. Pa sam gladna. Ništa nisam jela cijelo dan. Njam. Ajde. Operali smo ruke i zube. Samo da jedemo. Dobro. Gdje je naš pire? Ne znam. Ovo je jako čudno. Ko nam je pojao? Malo pre smo ga stavili u tanjir. Gdje je nestao? Ovo je nerealno. Jel' moš još? Imam još. Hvala Bogu pa imam još. Ovo je toliko počelo da bude čudno. Ko je pojao pire? Nemam pojma. Ovo je ako ti počeo bude čudno. Nemam. Ja stvarno ne razumem. Znači, kako je mogao pire? Da nije kuće pojelo. Ma ono to ne jede. On jede granule. Da ti ja kažem. On ne jede tako to pire ili tako to. Znaš. I da ti ja kažem. Nešto se čuno ponaša ko da nekog ima u liftu. Ne znam, ajde idemo da spavamo tamo na kauču, tamo ćemo gledamo i TV i tamo neće nam ništa biti. Biće nam manje strašnije.
Right. Ajmo polako da zaspimo. Laku noć. Laku noć. Upaljen nam je televizija da se ne plašimo. Kako sam se uplašila, sad ću da ih izesam. Juš, šta je to hladno nešto prošlo pored nas? Ma ne, možda to samo tripuješ nešto. Mese, idi u WC. Pa dobro, ajde, idi. Šta je to? Neko je pustio vodu. Elena, jesi to ti? Jesam, sinko. Ko je to? A, babarasa! Juu, bega, bega. Elena! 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 Šta je bilo? Šta je više bilo? Babarosa je u kadi. Daj nje, lupi, babarosa je kući. Pogledaj. Šta de? Lepo ti kažem, nema babarosa nigdje. Ti si sigurno počeo da priviđaš neke stvari. Nije, boga mi, bila je ovdje u kadi, dok sam ja bila na WC šolji. Ti stvarno nisi, naravno, nema nigdje babarose. Elena, nisam luda. Ma nema nigdje babarose, šta je s tobom? Dođi da spavamo, možda sam samo umorne. Pa nam se tako priviđu neke stvari. Elena, ja ti kažem, nisam čuda. E, luda. Dobro, ajde spavaj. O, dobro. Hvala sam. Za malo da me otkriju, joj. Spavaju. Izaču nešto ne radim. Ko menja kanale? E, ti to radiš? Ne, nisam ja, Elena. Nego ko je? Nemam pojma. Ko menja kanale? Čuje se sve. Ja. Jo, babarosa, otko se ti tu stvori? Ju, izvinite, sinko. Niko, ja odoh, odoh, odoh ja. Babarosa, stani. Šta si ti tražila tu kod nas? Ništa, evo, idem ja. Babarosa, stani i objasnjam šta si ti tražila tu kod nas. Dobro. Bilo mi je, sinko, dosadno da budem kod mene kući, pa sam ja došla malo da vas zezam i prankujem. Ti, babarosa, hoćeš sve onda se ubiješ? Što? Zato što mi smo precrkle, zato što prvo ne znamo ko zatvara vrata od lifta, pa poslije ne znamo ko nama jede hranu iz tanjira, pa poslije je moja drugarica vidjela tebe u kadi, znači ti hoćeš da nas ubiješ. Pa smo poslije čuli kako neko nam zvoni na vrata, a to si bila ti. Tako da jako si nas uplašila. Dobro, sinku, izvini, to odduh ja onda kući. Dobro, babarosa, opraštamo ti, ali da više ovo ne radi, si si čula. Dobro, sinku, neću, odo ja sad kući, aj pa se vidimo. Vidimo se. Bože me, prosi da precrknemo pored nje. Jo, majko, ajde idemo mi da spavamo, ajde više babarosa neće da nas plaši. Ajmo. Laku noć, bestie. Njam, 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 njam. 9 sati ujutru. Elena, koliko je sati? Sad ću da provjerim na telefonu. 9 ujutru je. Ja sad trebam da polako krenem kući. Ajde prvo da doručkujemo nešto. Ajde. Znači da ti napravim doručak, pa poslije ćemo da te ispratim kući. Da. Evo, tebi tanjir. Tako. I ovo ću sada vratim tamo nazad. E sad ću da nam napravim po doručak, pa poslije da ti ispratim kući. I onda nikad neću se poremiti što nas babarosa plašila. Nije bukvalno. Evo kuvana jaja. E, super. To je za doručak najlakše. Kuvana jaja. Evo da pojedemo pa da te ispratim kući. Baš ukusno ovo. Da, sama sam ih pravila. Drago mi da ti se sviđaju. Sada ti ispratim kući. Možeš neki put da dođeš ih ti kod mene. Pa vidjet ću kad me mama pusti da dođem. Ali svakako ću da vidim.
Hajde da ti ispratim. Hajde. Idem. Hajde. Samo da otključam vrata. Pošto sam zaključala sinoć. Čekaj. Tako. Eto ga. Ajde pa se vidimo. Doći ću ja isto neki put kod tebe. Ajde, vidimo se, Besi. Vidimo se u školi. Vidimo se. Ćao. Ćao. Ok, idem ja sad tamo gore. Da, vidim gdje su. Mama. Mama, tata, gdje ste? Evo nas polako, mali Luka spavaju. Ajde, ovdje imamo video. Ok. Dođite. I vi isto. Marija, Luka, budite se. Evo, tata će te nosi, a ja ću Mariju. I drugari, to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, lajkujte i subscribeujte se na moj YouTube kanal. A mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!